Dosta je bilo kiše. Malo i mi da osjetimo vrlinu, a? Malo, opet malo reklame za ono, reklama, čuju mora se, mora famoznu pesmu. Ja mislim da će kiša malo kasnije, vriga, po ovim oblacima. Šta ti kažeš? Mislim da. Dosta je bilo kiša. Malo i mi da osjetimo vrlinu, a? Malo, opet malo reklame za reklama, ono, čuju mora se, mora famoznu se. Pesmu. Mora ajde, upadaj ti tu, baci ti to. Bane Gaspus, vraćamo se nazad sada, a? Tako je, sine. Idemo da intervenišemo, to da sredimo, pa ja moram posle dalje. Nema dalje, nema dalje. Da te vas pitam, gospodine, nemate onaj moju pesmu tu, nemate? Sam ne slušao od vas, u vašem kolima, ne? Priključi se, je. Koliko snimaš dnevno, onako, jel? Ili uzima to vremena? Pa uzima vremena, znaš kako, pošto radimo od 6:30 do 4:00, pa posle trebaš i da snimiš i ovo i ono, pa da ga upakuješ, pa da ga okačiš, pa da odgovoriš na komentare. Možeš ti malo glasnije, jel? Kako? Pa ja te loše čujem, jevate, pojačaj to malo, jel? Zamisli ovi tamo, ispred ekrana, bataju se svi za onaj. Daljinski. Jebote, biće. Ne, kažem vam ovaj da dosta vremena uzima. Meni se sviđa onaj XC90, Volvo onaj. Ali ono je 60. Uglavnom sve na, više i više na struju, tako? Ma da, samo što je najveći problem, nema gde da se puni auto, znači nema tih bandera gde stanu da napune, ono jedno brzo punjenje uzima jedno 20 minuta, pola sata, jel tako? Tako. I ovaj, znači nema ta infrastruktura da bi ljudi stigli da pune, ovaj, i onda furaju se ti hibridi, ili na dizel, ili na onaj HVO 1000, šta je to, neki novi dizel i ovaj, na benzin. Ali to je sve radi poreza, da bi ljudi zaradili nešto na tome. Znači, porez ubija ovoj državi. Kako ide s porezem, je li to, je li ova jeftinije, kad imaš to struje, ili ne plaćaš uopšte, ili kako ide? Pa jeste, onaj nov dizel, kad se kupi ono godišnji porez, ja ne znam koliko je, ono, 1000 evra, ovaj, porez na... A ako ti je auto samo na struju? Pa onda je mnogo manje, ja mislim, eno, 300 evra godišnje. Ako ne i više, nisam ono... Mislim, to je džabe, da nema da ne plaćaš ovaj porez uopšte, ako imaš na struju. Čini mi se, ne znam, možda grešim, ali... Da. Znam da je bila neka priča u vezi toga. Će ih znati, to su političari, to znaš, to se priča, to se ovo, to se ono, a ništa ovaj, na delu da ih vidim. Kako ti sviđa ovaj autić, dizelaš, prijatelj? Dizelaš, prijatelj za vožnju, da, Volvo, mislim, meni se sviđa, generalno mi se sviđa Volvo kao auto, sam sam ga imao ranije, S60, se sviđa. Dosta su i bezbedni, mislim, ovako ko marka. Tako vidio ovo. Vidio ovo što ne. Vidi pa ti operi njega. Samo da je udoban i da drugi plaća gorivo, jebi ga, to mi je najvažnije, mislim, ovo,
auto kao auto funkcioniše, digitalan. Sviđa mi se onaj autopilot, jevate. Bolje da je isključen. Onaj lane assist, a? Da, gde je to sranje. Ne, pre, ima još jedan. Sad ga nema tu, ima ga tamo negde. Ovaj start stop mi ide na živce. Šta ima tu? Ovaj parking je dobar. Lane keeping assist, to je živo sranje. Evo. Ovaj road sign information je dobar. Sviđa se to. Šta ima još u njemu? O, vidi ima Spotify, evo te mogu to da... Možemo da se priključimo, evo. Ima ono hiljade gluposti, evo. Šta je ovo? Potrošnja. Šta neće sad da snimam neke mogne bio. Potrošnja je 7 litara, prosjek. Na. 100 km. 100 km. Krećemo, znači šta smo uradili, gone pričaj. Pošto nemaš utikač ovde za struju, ja sam ti dodao ovo, kao što si hteo, novi osigurač. Nije ista serija kao ovo, ali ne može se nađi baš ovaj, trenutno. Ima ga, ali ne tamo gde smo mi gledali danas. Ne. Uzeli smo drugu ovaj seriju osigurača, dodali ovaj. I sad, zatvorimo. Znači, to je to. I sad još ovo da... Treba ovde. Daga mi. I zlomimo. A to je za router, onda ću ostavim tu gore, tako? Pa da, da ne bi bilo po podu. Vidimo da će ovo... Paše. Ko će? To je to, sad nešto samo da probamo, jer imaš nešto... Ovaj... Možemo snimiti, odmah tu ga postavi. Da isprobamo. Znači, idemo... Sklopka, da vidim da li ovo radi. Okej, radi. Sad ovo da priključimo. Tako. Radi. Radi. Još samo ovde lajsnu za internet. Znači, to je to. Tu smo sprovili od glavne, da internet ulazi, lajsna, gore do ovog routera, tu je struja sad. Super, to si zadovoljan, majstore. Ste vi zadovoljni? Jes, do jaja. Pa to je to, ništa onda. Ćao.